ekskursjo, ja to se uzrujao, i grać u desakio, i ovako mi je rekao, oh, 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 čeki, no, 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 nešta, kako ćeš ju samo sprati. Dobio sam ljulečku, veliku i dugačku, bila je od plastike, tamo da se razbije. Tata me je skušio, jako se uzrujao, ljulečku je sakrio, i ovako mi je rekao. Oh, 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 čeki, no, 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 ništa, kako ćeš ju samo sprati. Oh, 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 čeki, tata me je skušio, jako se uzrujao, igračku je spremio, i ovako mi je rekao, oh, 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 čeki, no, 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 nješta, kako ćeš ju samo spravi. Oh, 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 čeki, no, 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 nješta, kako ćeš ju.